I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas snimamo video, ali neće biti ovaj običan video. Danas ću vam objasniti zašto ja ne snimam sa mojom babom. Sad, neki se pitaju zašto nisam snimao babom, snimam već oko 3 mjeseca. Zašto ne snimam, zašto ponovno kačim klipove? Zato što, znači zadnji video je bio pre 3 mjeseca, ali ajde pređemo na stvar. Baba je umrla 4. decembra prošle u 2025. Znači nisam htio da kažem, krio sam iz javnosti, znači 4. decembra 2025. Da, baba umrla zato što zbog toga katastrofa, nisam htio da pričam o njenom stanju, kako je bilo sve i onda, evo, znači u zadnjim videima njenim primetili se da češe vrat. Sad, mislim to valjda vama ne govori ništa. Sad, ona je imala neki psihički problem, nervi, imala je nešto kao nerve, mislim koji su je nešto, bili su joj, gasili su se nervi, znači nervi su joj skroz se gasili i onda su nešto pekli, kao ona je to češala, kao, znači od nervoze i onda dobro i krenula je zadnje vreme da se slabo kreće, znači bila je samo u krevetu, ležala, spavala i tako to i mi rekli dobro, ono, ajde, znaš, malo da se pokrene, nije tela, bukvalno odbivala je, znači, katastrofa i nije mogla, vidjela se po njoj, ali to, i šta sad dalje, pa ono, prestala da jede, znači, znači, ona je jedno oko malo parče, ovako parče kifle, znači, ne može da pojede i onda i tako to, i dan pred bolnicu, ona je pala, znači, moj mama treba da je okupa i tako to, i desilo se da je pala, znači pala je u WC-u i onda rekli smo ovo je gotovo, znači ovo ne možemo više, morat ćemo bolnicu da vodimo. Mi odveli bolnicu, ali ona skroz nije mogla da priča, bukvalno ono pogubljena je bila katastrofa, znači manje pričao, pre bila mnogo raspoloženije pričao i tako to. Kako se zove, onda ona odveli bolnicu, to bila je na onom, kako se zove oni, znači ono gdje se za nerve, ono. I tamo je ostala u neurologija, da, u neurologiji ostala tamo i onda svaki dan doktori su rekli da je sve gore i gore, pre je bila napjelena, znači ovako, hranila se špricom bukvalno, na infuziju, posle toga prebacili su je na veštačko disanje, znači ono kao, znači nije mogu ni da diše dobro, znači veštačko disanje sve propala mi, smršala skroz, od tada je nisam više nikad, nisam je video, jer ono, nisam volio da gledam kako se raspada, ono, nisam mogao stvarno, i onda, i mi jedno jutro spavamo, i mi to veče, posle 2 dana mi legli, da spavamo, probudimo se mi, zvoni telefon, u 7 ujutru, Maja mama zove, šta, ono, već smo znali, poziv u 7 ujutru, znamo šta je. I onda rekao, doktor, primite moje saučešće, gotovo bilo. I onda šta da se radi, znate kako, već počeo plače i tako to. I, eto, znači, katastrofa, znači, umrla je na vedenje u pola 12 uveče 4. decembra. I onda sutra dan sahrana, sve to sredili, to je to ljudi. Znači tako da ljudi, to je to, znači legende nikad ne umiru. Znači to je uvek rečeno, tako da ljudi, ništa, to je to ljudi što tiče ovog videa. Sada se radi ljudi, znači kraj jedne ere, babe, šta se radi. Ljudi, ništa, to je to, vidimo se vrlo uskoro, ćao!